Draga braći i sestre, Crkva Hristovo, evo, čuli smo sveto evanđelje o slepome, kome je posvećena ova nedelja koja ide počev od danas pa nadalje. Posvećena da razmišljamo o tome. Šta se desilo u ovoj priči, to je prilično jasno. Čovjek je rođen slep, to znači da mu očni aparat nije radio. Znači, nije funkcionisao. I on jedino što je video u svom životu jeste mrak. Dođe Hristos, stade pored njega sa apostolima i apostoli ga pita: Gospode, ovaj što se rodio slep, što je to? Je li to do njegovih roditelja ili on se grešio? Ko je tu kriv? Teško da bi on bio grešan ako se rodio slep. Nije imao ni priliku joj da sagreši, ali nam to govori o tome da čovek dobije platu za svoje grehe. Jel' tako? Čim oni pitaju da li su njegovi roditelji učinili greh pa se on rodio slep, znači da ljudi koji čine grehe preusređuju to, daju nasljeđe svoje deci. Kada u jednom evanđelju kaže: ja vam kažem da roditelji jebeše kiselo grožđe, dece trno zubje, sad će svako odgovarati zbog svoga dela i tako dalje. To se misli na prvorodni greh. Ali greh nas i tekako nasleđuju naša deca. Čovjek koji je alkoholičar, njegovo dete će i tekakve muke imati u borbi sa alkoholom. I tako dalje i tako bliže. Jer ljudi se kroz bol i bolesti svoje dece i tekako sete svojih greha i jako dobro znaju. Zato mi, eto, koji smo pri crkvi pa gledamo ljude kako greše, pa uvek se naježimo i kažemo: pa zar nemaju oni decu, pa kako mogu to tako da čine? Prekrstimo se i pomerimo se od njih, jer sa užasom motrimo neprekidno na nas, da iz naših usta ne izađe nešto što ne bi trebalo da izađe i da ne uradimo nešto loše. Pa kad vidimo kako ljudi tako olako žive ovaj život misleći da im niko ništa ne može, onda se naježimo i uplašimo, jer znamo da svako će dobiti svoju platu u životu. Ovde Hristos otvara oči slepome, pljunuo je, napravio blato, namazao mu oči, poslao ga u banju. Zašto ga je on poslao tu u tu banju? Mora da postoji neki podvig čoveka. Nije samo da nam Bog da, eto Bože ti nam daj, pa stalno daj, daj, pa kako će da ti da? U crkvu ne ideš, ne postiš, ne moliš se, ne pričešćuješ se, ne činiš dobro, nemaš nikakav iskorak prema Bogu. Mora da postoji nekakav iskorak. Koliko ljudi u našim parohijama ima koji su nekršteni, koji bi mi sveštenici za džabe krstili zato što su siromašni, kažu: dođi, ja sam sećam, jedno sa četvora dece, petoro, dođi, nemoj, pusti sada par, dođi samo da ti krstim decu. I nije došlo. Znači, nije do Boga, nego je uvek do nas. A Bog jako dobro sluša sve nas i zna svaku čežnju i želju srca naše. I odgovara na to. I bez mnogih velikih reči, i bez ostalog. Ali mora da postoje taj iskorak. U banju Siloamsku, što u prevodu znači poslan, dolazi slep, pomaza se, umi se i otvara mu se oči. Svi su u šoku. Na kraju mu niko i ne veruje da je on u stvari bio slep. Pazite to, bio je slep od rođenja, svi su prolazili od njega, gnušali se, pežali. Ma, slepac. Gospod mu otvori oči, on je sad ne veruje da je on bio slep. Eto šta je, šta vam je život? A tako čak i mi, to vam se verovatno desilo, meni se to često dešava kada smo učesnici nekog čuda. Prosto ne možemo da verujemo da se to desilo i da smo drugačije postojali i živeli. Ajde, evo prvo ovako. Da li možemo da zamislimo mi koji smo ovde život bez nedeljne liturgije? Naravno da ne možemo. Naš život, naš žeć za Bogom je u stvari centar našeg života. Ovo je izvor one koji reče Gospod Samarijanci: vode žive od koje nikada ne žedniš. Ovo je naš život, ovo je naš centar. I sad trebamo da objašnjavamo slepcima. Pa to je nemoguće, draga braće i sestre. Kako mi koji vidimo da objasnimo čoveku koji je rođen kao slep šta su boje?
To ne može da se objasni. Ajde, reci mu kako je crvena, zelena, žuta, objasnite mu to, kad jedino što on vidi od kako se rodio jeste mrak. On može samo da vam veruje na reč. Tako isto i proroci su nama govorili, Hristos nam je govorio, svi su nam govorili, mi smo mogli samo da verujemo. Ali, kada smo ušli u crkvu i počeli da živimo hrišćanski, mi smo se uverili. I sad više ne verujemo, nema potrebe više da verujemo, sada znamo. I naša vera prerasta u ljubav, ljubav prema Hristu. A ne da ja verujem da on postoji, pa ni đavo ne veruje da on postoji, nego đavo zna da on postoji. Niti je ikada sumnjao u postojanje Božije. Nijedan đavo. Nikada demon nije rekao da Bog ne postoji, jer on zna da on postoji. Ne može to da opovrne, a mi pa sumnjamo u život. Mi smo pozvani da ga volimo, dragi braćo i sestre. A tako volimo Boga tako što idemo u crkvu, tako što se pričešćujemo, tako što smo na liturgiji. Dalje kreće ispitivanje fariseja. Ovoga slepo čoveka. Pa doveli na roditelje njegove. A roditelje njegove, eto, pobožni ljudi, ja se uplašiše. Koliko je takvih sad i u ovom vremenu bilo koji su se uplašili? Uplašili se vlasti, uplašili se kazni, uplašili se svega. I povukli se. Uvek će život da stavi pred nas izazov na koji ćemo morati da pokažemo ko smo i šta smo. I onda kreće sa ovim slepim, meni ovo zaista fantastična priča. Kad oni njega ispituju, kaže, a šta vi to mene toliko ispitujete, da nećete vi možda da budete njegovi učenici? Da bi već počeo da se žali sa njima. Da budete i vi. A oni se ljute na njega. Mi znamo da on nije od Boga. Jeste. Otkuda vi ne znate, to mi jeste problem. Što vi ne znate odakle, a taj čovjek mi otvori oči. Kad taj čovjek ne bi bio od Boga, kako bi mogao da čini ovakva čudesa? Aman, to je zdrav razum. Nije on bio apostol u smislu da je on bio neki učen čovjek i sve to. Slep čovjek, on nije bio pismen. Se rodio kao slep, to je njegov pismenio. Šta je on čitao, koju knjigu je on pročito u životu? Ali ima zdrav razum. Kaže, pa vi u tome jeste problem, vi ste najumniji ljudi ovoga vremena, ne znate odakle ovaj čovjek, a on oče otvori slepome čovjeku, to se nikada nije desilo, kako znaju, od kako je poznato. I oni njemu kažu, ti si sav grešan, u gresima si rođen, ti ćeš nas da učiš. Eto je ta gordost, eto je ta prelest. I sve se odbija. Gospod reče da on nije kriv, da nije rođen on kao grešan čovek, niti je slep zato što je kriv on ili roditelji, nego već da bi Gospod, on je sedeo tu ceo svoj život slep, čekajući Boga da mu otvori oči, da bi mi 2000 i kusur godina propovedali evanđelje o tom dođe. Eto, to je bila njegova svrha u životu. To je bila njegova poenta u životu. Da se o tom slepom čoveku, koji je i tekako očito bukvicu farisejima, propoveda 2000 godina. Fantastično. Neverovatno. I naravno oni njega teraju. Napolje ti ćeš izlaziti napolje odavde i on sreti Hrista i pita ga, pa ko si ti? I on kaže, ja sam Gospod Isus Hristos, kaže, vrati te. To je kraj. I ja sam siguran da od tada pa do kraja njegovog života on je živao u molitvi i u sećanju tog nevjerovatnog događaja i da je išao od sela do sela, od grada do grada, propovedajući o tom. Draga braće i sestre, ovo vreme u kome se nalazimo jeste, i to mi vidimo, nevjerovatno podsjeća na vreme u Svetom pismu, u Otkrovenju, koji govori da nam se kraj bliži polako. Uvek mi živimo u iščekivanju kraja, ali kaže Gospod u ovom evanđelju koje sam drugo čitao, koje je posvećeno Kirilu i Metodi, koje danas slavimo kao apostoli, propovednike njegove, sva neće se završiti dok se svaka jota, svaki zarez iz Svetoga pisma ne ispuni. I onaj koji ispunjava volju Božiju, bit će najveći u Carstvu nebeskom, a onaj koji ne ispunjava, bit će najmanji. Znači, sve što je napisano mora se dogoditi i mi se toga ne bojimo. Šta god, da li je bilo za 10 godina, 20, 100, 200, uopšte ne bi bilo. Mi se ne bojimo kraja, jer mi živimo za dan kada ćemo ponovo Gospoda videti.
Ali moramo da se pripremamo. Da se jačamo u molitvi, da se jačamo u postu. Kad se jača čovek u postu, onda jača svoj karakter i sutra će moći da kaže i pred fariseje da stane da kaže ne. Sutra ćemo moći da kažemo nećemo čipa, nećemo vakcine, nećemo ništa ovako. Ima da se uplašimo kao roditelji, pa da, pa jeste, znate, nije to baš tako i tako dalje. Naći ćemo izgovor u životu. Gospod nas uči konstantno kroz svoje pismo, kroz evanđelje, stalno nas teši. Eto, 2000 godina, u najtežim vremenima, svaku priču koju pročitamo može nam pomoći da opstanemo u današnjem danu, da razmislimo i celu ovu nedelju, gde god da smo na poslu, na njivi, kod kuće, da razmišljamo malo o životu ovog čoveka, o rečima njegovim i o tim farisejima iz ove priče koji su sa nama u životu stalno prisutni. Jer ih srećemo neprekidno i jako je dobro i bitno u životu da znamo ko je gde. Gde su ovce, gde su jarati. Da znamo kome da se posvetimo. Neka bi nas reči ove svete nedelje, ovoga divnog evanđelja, vodili kroz ovu nedelju i da mi, kao i ovi divni svetitelji Kirilo i Metodije, a i ovaj slep čovek, eto, koji ništa nije imao osim toga, propovedamo najradosniju hrišćanski poziv, Hristos Vaskrse!